Je li isključen ton tamo ti iz benda? Je li isključen ton? Jes, nema. Slušaj, ja mislim da ću tek u petak prestati da podrigujem kog sam pojao uče. Šta si jeo? Bože, šta si jeo? Sve ono porijed. Pojao sam jedno 25 sarmi. Znaš kakve su bile, ali neke majušne u tri puta ode sarma kod da je nije nije. Sve nas nemožno, ne patarce. Pa onda, slušaj, možemo o tom da pričamo. Pratite, žena mi je i sad dole, znači, sarma, sve po redu, može i supica i sarma. Tri dana ga muči ljuta žgaravica, a on se samo naliva rakiještinom.